Treću pobedu za redom upisali su košarkaši Crvene zvezde od kad je ekipu preuzeo Duško Ivanović. Da li je samopouzdanje najvažnija stvar koju je iskusni stručnjak doneo crveno-belima i šta će biti uspeh u Euroligi na kraju sezone? To su neka od pitanja za našeg današnjeg gosta. A naš gost je predsednik crveno-belih, Nebojša Čović. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro, bolje vas našao. Dobro jutro. Eto, dakle, sinoć pobjeda nad Albom, neizvesna završnica. Nekako smo se navikli u posljednje tri utakmice, neizvesna utakmica, ali na kraju ipak triumfi. Pa dobro, ja ne znam šta je ko naviko, ali Euroliga je takvo takmičenje, pravo da vam kažem, da svako svakoga može da pobedi. I da to nisu baš lake utakmice s tim što se događa i da budu oni veliki rezultati, kako bi se to, ajde, nekim drugim žargonom reklo, da neko nekog odvali. 20-30 razlike dešava se. Mi posebno imamo veliko opterećenje u smislu ogromnog broja utakmica i naravno onoga što nam je jako važno, jer to je prohodnost prema Euroligi, a to je regionalno takmičenje ABA Liga. Jeste bila neizvesna utakmica, ali kada se ovako završi, još dodatno i u produžetku, onda je to bila prava pokazna vežba za stepen karaktera koji imamo kao ekipa i koji polako raste. Svakako je bilo uživanje za sve one koji su gledali i koji vole košarku. Da, uživanje kad smo pobedili. Da. Ovo je treća utakmica Duška Ivanovića, novog trenera crveno-belih. On je 10 dana sa ekipom. Pa nam kažete koja je to najveća i najvažnija promjena koja je nekako nastupila njegovim dolaskom? Pa najveća i najvažnija promjena, prvo, Duško Ivanović je, nemam šta da pričam, trener 30 i kusur godina, trofejni trener, čovjek koji ima ogromno iskustvo, ali ono što je veoma potrebno kada je vrhunski sport u pitanju, to je rad, zasnovan na disciplinu i na disciplini i redu. Znači, nema tu prostora za bilo kakva ponašanja. Jednom rečju, tu hijerarhija mora da bude bukvalno vojna u kojoj se zna svakome mesto, svakome zadatak i na bazi tih ispunjavanja zadataka u oba smera, i u napadu i u odbrani, se postavljaju određena pravila i promene. To pokazali situacije, eto, i pisalo se puno po novinama. Naravno, čim se nešto dogodi interesantno na utakmici, Nedović postigao trojku u neizvesnoj završnici protiv Cibone, pa ga je Ivanović ipak zamenio zato što se nije držao dogovora plana koja je akcija postavljena. Absolutno. Je li to taj autoritet i to što ste rekli, važnost trenera, pristup njega? Na autoritet ne stičete samo drakonskim nekim merama, kažnjavanjima i ostalim stvarima. Autoritet sam po sebi, bez obzira u bilo kojoj oblasti, se stiče na osnovu znanja i konkretnih poteza koje vi povlačite i na osnovu njih imate određeni rezultat. Zato je, na primjer, važna i ova sinoćna pobjeda, jer ona je faktički benefit ili rezultat ogromnog rada. A rad mora da bude na vrlo visokom nivou. Ja ne znam šta znači umoran u radu, a pogotovo ne u profesionalnom sportu. Znate, tu su enormna primanja, prema tome za ta enormna primanja mora da postoji i enorman rad. U svim oblastima, ako nemate podlogu rada, možda budete bahati koliko god hoćete, ali na kraju ništa nećete uraditi. Tu mora i da postoji što ste pomenuli. Naravno, pre toga, koliko se sećam u toj situaciji koju ste pomenuli, mislim da je bio time-out. I mi smo se na time-outu nešto dogovorili. Vi ćete da uradite to, vi to, ja to. Molim lepo, odlično, dali ste trojku, super. To je, koliko mi se čini, bilo i prilikom izmene objašnjenje trenera Ivanovića. Sve u redu, dao ste trojku, super, ali nismo ispoštovali dogovor. To su mini vežbe ili minijature, da vi pravite sistem i tim. Niko nije sam pobedio. Pobedio je i izgubio je čitav klub. Ja znam da to mediji vole, te je ovaj pobedio, te je onaj pobedio. Neki to vole naručeno, neki to vole zato što ne znaju ništa, ali vole one klik naslove, bum, bum varijante. Međutim, klub pobeđuje i klub gubi. Svi zajedno. Da, kad smo kod kluba, dolaskom Duška Ivanovića promenjen je i stručni štab, pa nam kažete da li je trener možda tražio neke promene u igračkom kadru? Znate, kad se menja prvi trener, obično prvi trener traži i određene promene u stručnom štabu. I to je naravno i mogućnost i gospodina Ivanovića. Tako da isto to važi i za igrački potencijal.
Za sada nismo razgovarali na tu temu. Treba mu očigledno određeno vreme da sagleda određene situacije. Vi znate da mi u ovoj sezoni imamo ogromnu većinu domaćih igrača. Što ja kažem, vrlo sam zadovoljan kad, na primer, svira Marš na Drinu, skoro svi igrači mi razumeju tu pesmu, jel? I ove ostale. Sve može i da ponese nekako. Ne bi neke druge poredio sa tim, ali dobro. Znači, razgovarat ćemo i na tu temu. I Duško je takav trener koji, kao videli ste na konferencijama za štampu, on vrlo direktno i vrlo jasno odgovara. Ukoliko do toga dođe, vidjet ćemo. Vidim da neki portali najavljuju. Naime, šta se dogodilo? Ja se čujem sa jednim od prijatelja, ajde, u poslu, menadžerom, i nešto razmišljamo, pominjanje Singleton, koji nije u junu došao zbog jednog od portala, jer mi ne volimo te varijante. Ako hoćete da mi pravite tim, dođite upravo, brate, pa pomognite mi direktno. Čujem se, a onda vidim, a namerno se čujem i namerno pominjemo ime Singletona, a onda vidim juče na nekom tom istom portalu i onda prosto zaključite. Znači, moj prijatelj ili prijatelj kluba koji sa nama poslovno srađuje, menadžer, je dobio felš varijantu iz kornera i onda se to pojavilo na portalu. Ali znači Crvena zvezda kao klub je spremna za promene u timu? Uvek smo spremni. Uvek smo spremni. Kao što ste videli, nažalost je došlo i do promene trenera, odnosno i na sreću. Mislim da smo time napravili moje da štitim klub i da klub pravi što je moguće bolje rezultate. Mislim da smo napravili dobar potez. Sezona je tek počela. Idemo dalje, imamo IHH, još utakmica je jako puno. Predstoji puno toga. Žao mi je što je mladi trener otišao, ali i time je i on dobio referencu. Pazite, on je dobio referencu za vijek i vijekov da je bio trener Euroligačkog tima. Svakako, i svu sreću mu želimo. I eto, pomenuli ste sad Euroligu. I jedan je od perspektivnijih mladih trenera, Vlada Jovanović, Nenad Stepanović koji je u FNP-u. Pa ćemo da vidimo. Da vidimo. Pomenuli ste eto ponovo Euroligu. Šta biste mogli da okarakterišete kao uspeh na kraju u Euroligi? Mi već imamo uspeh. Učestvujemo u 18 već godinama unazad. To što je naša javnost nestrpljiva i što misli da svaki put treba da budete prvi, nije lako u Euroligi. Mada i navikle, i košarkaši Zvezde su navikli svoje ljubitelje ipak. Pa šta da su navikli? I dobre, ostvarivali su dobre rezultate. Šta bi za vas bio uspeh na kraju ove sezone? Šta očekujete? Očekujem da probamo da uđemo u 8, ali moram da kažem zbog stalnog merenja. Znate, kada gledam Euroligu, mada je ona nekad bila i Liga šampiona i ovaj format je jako težak format, ligaški. Pazite, oni su sinoć igrali utakmicu. Sad su u avionu. Berlin, Cirih, Beograd. Iz aviona idu pravo na trening. Sutra već u 17:30. Pomerili smo utakmicu zbog fudbala Srbija-Brazil. Igramo sa Makabijem u Beogradu. I to ide kao na traci. Ali moram da kažem da neki naši rezultati, pošto se mi ovde stalno povredimo, i Zvezda i Partizan su igrali 61 utakmicu na domaćem terenu u Beogradu. I jedni i drugi imamo po 50 pobjeda. U gostima Zvezda je igrala, ima 30 pobjeda, 84 poraza, a Partizan ima 21 pobjedu i 91 poraz. Sumarno, kada gledate, znači mi od 134 utakmice, Zvezda, ima 91 pobjedu, Partizan od 141, 82 pobjede. Ono što mislim, ja ne mogu da vam kažem, ja bih naravno voleo da odemo na Final Four i da uzmemo Euroligu, ali za to su potrebno neke druge stvari. Ključna stvar su financije. I mislim da su, samo malo, mislim da su i Zvezda i Partizan, a i svaki naš klub koji igra u evropskim takmičenjama, od nacionalnog i državnog interesa. Nije sport samo trošak. Pre nekoliko dana predsjednik o tome govorio, da o tome koliko država pomaže i crne i crveno-bele. Mi smo vrlo zahvalni na svakom dinaru koji smo dobili od države i kao što znate, Crvena zvezda, barem u košarci, je potpuno transparentna. Nisam video da u medijima postoji veliko interesovanje za transparentnost i da se ta transparentnost traži i od drugih. Nisam video u medijima, mi smo objavili izveštaj budžetske inspekcije. Nisam video da su ga drugi objavili. Valjda nije interesantno ako kod drugih postoje određene prijave, pa čak i do krivičnih prijava. Ali zašto ne mogu da vam kažem s kojim bi bio najzadovoljniji da budem prvi? Ali nije to ono takmičenje po grupama. Zato što ne znam kakve će mi biti financije.
Jednostavno ne znam, košarka nije sport komercijalni, fudbal, da vam iskreno kažem, je religija, a sve ovo je sport. Prema tome, u zavisnosti od financija, vidjet ćemo. Mi nemamo u upravi ni jednog zimzelenog, mi nemamo ni jednog zimzelenog tajkuna i financijera, ne prodajemo automobile državi, nemamo osiguranje za državu, nemamo ergele i nemamo ostale stvari. Ali zato smo neprekidno na udaru vređanja i užasnih stvari. Kao što se događalo na Partizan Split, to je bolesno, razumete? To je bolesno da vam neko uzvikuje ime, pa ovi drugi kažu umri. Bolesno je vređanje predsjednika države, bolesno je vređanje porodica. Bilo koga. Bolesno je da vi pričate, nije jedna trećina, nije cela hala. Bolesno je da unesete onakav transparent. Pa šta mislite, onaj transparent staje u džep? Pa gde je tu organizacija, gde je tu odgovornost uprave? I onda se tu šikicamo i foliramo po određenim pričama. Još nešto da kažem. Mi imamo potpuno sve podatke. Ja neću pričati sad, ali ćemo biti spremni da ih objavljujemo. Ko je dobio koliko para? Kako je dobio para? Da li su u budžetu plate trenera i ostale stvari? I dosta tih priča, znate, mi smo jako se dobro poznajemo. Tako da ja kad čujem neke kada pričaju, ono što oni pričaju sve razumem inverzno, jer je to njihova zapravo poruka. I za kraj, bar mene samo, ne moraju da poliraju u tom delu. Da se za kraj i ne ostanemo... plašimo se ni tih pretnji, ni da ćemo biti mrtvi ili nećemo biti mrtvi. Mi ne podležemo Belivuku i njegovim ćevapčićima. Kako su nastali, neka vide. Sad smo otišli malo i u druge pravce. Znam ja da vam to možda smeta, ali šta da radim. Ne smeta, nego nemam puno vremena, a moramo da se ostanemo na igru samo u ponedeljak derbi. Pa u ponedeljak derbi upravo zbog toga i pričam. Kad ćemo da počnemo da primenjujemo zakon o sprečavanju, on glasi, o sprečavanju nasilja i nedoličnog ponašanja. Uzmite član 4 i pročitajte. Znači, sve imamo u zakonu. Samo da određene institucije počnu da rade svoj posao. Ne znamo ko radi to. Ne znamo ko viče. Pa policija snima svaku utakmicu. Pa što ne radi svoj posao? Ne samo policija, nego i ostale institucije. Tako da, ako hoćemo da se time bavimo na pravi način i da sport dovedemo u okvire sporta, a ne u okvire nečega što je bolesno. To je isto toliko bolesno koliko i ovo udaranje nastavnika, pljuvanje ovom detetu vade slezinu i tako dalje. Ali to su bolesti, razumete? Bolesti koje su se primile u društvu. To mora se seći iz korena. I gospodine Čoviću, kratko, očekujem da derbi bude... Da derbi bude korektan, mada, pravo da vam kažem, bit će jako teško. Apelujem na naše navijače da dođu u što većem broju, ne samo u ponedeljak, prvo imamo četvrtak Makabi ovde. Apelujem da se ponašaju korektno, jer imamo informacije da su spremljene zamke, poput zamki iz finala play-offa. Kada nam je prekinuta jednom utakmica, kada nam je pražnjena hala u samoj petoj utakmici, te zamke su dogovorne zamke, jer ovdje ima razno raznih uticaja, raznih vrsta ološa u sportu. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Hvala i vam.